Vlada Republike Srbije razmatra mogućnost ukidanja gradskog i međugradskog saobraćaja kako bi se sprečilo dalje širenje virusa korona. U opštini Stara Pazova od 16. marta važi subotnji red vožnje, a kako kažu u saobraćajnom preduzeću Lasta Srem u Staroj Pazovi i Inđiji čeka se odluka Vlade Republike Srbije. Ima tih predloga, ja ne mogu sad da kažem da je to zvanično, čekamo naravno instrukcije prvo Ministarstva zdravlja, Vlade Republike Srbije. Ima tih predloga, u toku dana bit ćemo na vezi, što bi rekli žargonski, ako to bude, verovatno će to biti opravdano zbog smanjenja frekvencije putnika i sputavanja širenja virusa. Građani Stare Pazove neka budu bezbrižni i bit će sigurno obavešteni.